sigurno najveći skok na ATP-u i najveći napredak sam ostvario posle Rija i tu je čulo najviše ljudi za mene i tu sam probio led. Definitivno sa 90. mesta skočio na 33. mesto, čini mi se. To mislim da je bio plod dugogodišnjeg rada, truda, odricanja i mislim da je ovo ključna godina u mojej karijeri. Trenutno imam najbolji ranking u životu i gledat ću da nastavim ovakvom igrom kao što sam i do sada. Verovao sam da mogu da ga dobijem, znao sam da igram dobar tenis na šljaci. On je malo sporije ušao u meč, malo opušteniji. Ja sam bio fokusiran od samog početka i videlo se, mislim i posle što sam sve postigao u Riju, to je dokaz da sam već tad imao igru za top 50 i verovao sam u to, tako da bitno je da čovjek veruje da može da dobije te najbolje igrače, da im parira i onda mislim da je sve ostvarljivo. Imamo vrlo mlad tim, Dušan je tu, Filip, ja, Miša Kecmanović, tako da mislim da ćemo biti jaki u Madridu. Sad se promenio format, nadam se pozivu od selektora i ako ne uspemo ovaj put, mislim da pošto smo toliko mladi, bit ćemo tu još prisutni narednih, nadam se, 10-12 godina i bit ćemo sigurno samo još bolji i bolji, tako da mislim da da je pred nama dobra i svetla budućnost što se tiče ideji skupa i srpskog tenisa. Uglavnom, pokušavam samo da ispoštujem svoju rutinu, zagrevanje ujutru, neki lagani obrok pred meč, sat i po 2 sati pred meč, onda opet zagrevanje pred samog početka i slušanje muzike, malo puštanje i razgovor sa trenerom i uglavnom to su neke uobičajene stvari pred jedan duel. Volim da gledam NBA i NFL kad god imam vremena i naravno gledam tenis jer prosto kad gledam mogu puno stvari da vidim, da naučim, čak i preko ekrana, ali mimo tenisa ova ostala dva sporta pratim najviše. Volim da čitam, da odmaram kod kuće, možda odem u neku šetnju pored reke, to me isto opušta i eto malo vremena da provodim u kuhinji i uglavnom da budem među svojim najbližim. Uglavnom istrajnost, to je nešto što je potrebno tu još puno stvari i puno faktora, ali bitno je da se veruje, da se radi i dete da bude istrajno u ovome što radi, jer neuspeha će biti, to je neizbežno, to je prosto sastavni deo i nije uspešan taj koji nikad nije imao i nikad nije doživao neuspeh, već taj koji doživljava, a uprkos svemu tome nastavlja dalje, tako da istrajnost je vrlo bitna.